Mislite o ljudi? Šta mislite o ljudi? Veoma dobra ideja, ljudi. Latvija, molim te, prestani da pričaš, molim te. Baltičke zemlje bi se trebali zvati zemlje krompira. Šta mislite, ljudi? Privijet, ja imam iznenađenje za vas. O Bože, ja volim iznenađenje. Šta? Koji vrag? Ljudi, bez brige imam ovo. Pa znači, ljudi, šta mislite o krompirskoj uni? Šta mislite o tome, ljudi? Ja mrzim svoj život.